Nihao, I buy, don't worry. Što stare, bro, snimaš mene samo. Okej, okay. Gle, rukavice ima isto. Pogle, rukavice za boks. Halo, ne mogu i ga. Dobro, Buruz. Šta dimo, šta je dimo? Koliko para ovo? Ne mogu za baba, ajde. Ne zajebamo, kupujemo opušteno. Ne znam zašto knjezi misli da će... Ona nije tu. Gdje nije tu? Nije tu, ajde, gdje sad ću dođe napelje. Ja sam... Dobro, ajmo napelje, ajmo. Nastavljamo dalje, ljudi, ovo je nova radnja koju ćemo da posjetimo. Znači, što je ovo? Ovo je rodno spremno za mene. Skladjamo ovo i upadamo da vidimo šta sve ovdje ima. Uuu, gledajte ove lampe, aroma de flame. Brate, koliko stvari zanimljivih, gledajte ovo. Znači, šta je ovo, brate? Koliko ovo para, ba to? Koliko ovo para? 500? Ethereum jedan, rekao Ethereum jedan. Uzimamo, ljudi, ovo. Što mu dođe kamerman ovo? Kao, para neka izlazi. Pa da. Pa da. Okej, idemo dalje, idemo dalje.